Svi znamo da smo imali veliki izostatak u tom jesenjem delu, ali evo, uspjeli smo uporan rad, vera u sebe i uspjeli smo da napravimo rezultat koji smo želeli, a to je prva liga. Mislim da jednom fudbalskom klubu, jednom gradu kao što je Pirot, sportski grad, upravo to mesto bar za sada pripada. Nećemo govoriti o nekim drugim ambicijama, ali eto, mi smo tamo gde upravo treba da budemo i trudit ćemo se da reprezentujemo naš grad onako kako to dolikuje. Posle godinu dana radnički opet tamo gde po svemu onome što smo puno puta rekli zaslužuje i treba da bude. Ono što možemo da konstatujemo sa zadovoljstvom da smo prošli jednu ligu koja je bila malo specifična, da smo dugo jurili neki zaostatak, ali mislim da smo sasvim zasluženo osvojili ovo prvo mesto i da je to neupitno da smo u ovom momentu bili najkvalitetniji, najorganizovaniji klub i najkvalitetnija ekipa i mislim da to nije da to nije sporno. Poziv naravno svim ljubiteljima fudbala da dođu u nedelju ovde da zajedno proslavimo taj ulazak, da prisustvuju nadam se jednoj kvalitetnoj, lepoj utakmici i da isprate ove momke iz ove lige u neki viši rang, u bolje takmičenje, kvalitetnije, veće izazove, kvalitetnije utakmice, tako da nadam se da će se odazvati, nadam se da će vremenski uslovi dozvoliti da će vreme biti lepo i da će ovdje biti kao nekad.